U emisiji Oni su najbolji imam čast da predstavim našeg najmlađeg velemajstora u Srbiji, Aleksandra Inđića. Naravno je da je naš on sugrađanin, staropazorčanin, Aleksandar Inđić koji sada ima samo 20 godina. Drago mi je da si odvojio vreme za nas, imaš mnogo posla, čujemo, bio si tamo na turniru ovamo u Bugarskoj sada nedavno, je li tako? I spremaš se da počnemo od onoga što je možda najatraktivnije u javnosti što se čulo, već smo malo pričali o tome, spremaš se za Ameriku. Da. Ideš u Dallas? To je sve manje više dogovoreno i trebao bih tamo da odem sredinom avgusta. Inače, to sam, da kažem, dobio stipendiju da bih nastupao za šahovski tim, da kažem, Teksaškog univerziteta. I onda je, tu će biti državna takmičenja između svih koleđa i mislim da će moja ekipa biti u vrhu. Uostalom, dok su mene pozvali, znam da će se to desiti. Svaka čast. Za koliko je ta stipendija, da li je oročena, za koliko godina? Pa, tokom celog školovanja, ali trebao bi da zadržimo određeni prosek da bi se, da kažem, ta stipendija nastavila iz godine u godinu. Znači, treba da držim prosek od minimum 3,0 od moguća 4. To je kao minimum koji treba da se ispuni. Za 4 godine? Da. A šta je, mislim, šta će studirati osim što ćeš igrati šah? Da, upisuješ u stvari. Pa, razmišljao sam, ali na kraju sam se odlučio za psihologiju, jer me to zanima i čitam nevezano za školovanje već neke knjige i to mi je interesantna tema, tako da bih želeo to da probam, da studiram. Dobro i dovoljno je univerzalno. Pa, univerzalno je, pomaže i u šahu, dosta koristim i u mojim partijama i zanima me manje više sve oko, da kažem, razmišljanja i tih nekih procesa, tako da mislim da je to pravi izbor. Sigurno jeste, ti si najmlađi velemajstor u Srbiji, bio si to sa 17 godina i nekoliko meseci. Da, to je bilo 2013. godine, od tada je već prošlo par godina i nastavio sam sa solidnim rezultatima. Nisam baš potpuno zadovoljan, ali u posljednje vreme je krenulo na bolje i vidim da će se tako i nastaviti. Kako si uspeo tako mlad da budeš velemajstor? Koliko je to trebalo proći turnira? Kako se uopšte to vrednuje? Kako se dolazi do tog zvanja? Pa, mislim, kao i za sve neke ostale sportove, kad hoćeš da budeš uspešan, mnogo vremena moraš da odvojiš. Ja znam da sam preskakao određene izlaske, ekskurzije u srednjoj školi, neka vrsta žrtvovanja. Ono, malo mi je neprijatno kažem da se žrtvo, jer sam ja to hteo, tako da u suštini je moj izbor. To je, ali treba dosta godina da se igra, da se prođe, da se nekad padne, ustane, ono, ne znam, ali valjda postoji neka vrsta izreke kao da bi se postao šahovski velemajstor, potrebno je truda kao i za dve fakultetske diplome. To je kao neki balans, ono, možda je to malo laž, ali sviđa mi se ta izreka, tako da ću nju da iskoristim ovde. Da li to znači kontinuiran rad? Da, svakako. Ja znam i po sebi već posljednjih jedno 5-6 godina manje više svaki dan radim i zanimam se nečim što je vezano za šah. Čitam časopise, gledam partije uživo svetskih igrača, radim, igram na turnirima. Retko koji dan prođe, a da nije nešto vezano za šah, tako da svakodnevno. Kada si prvi put se upoznao sa šahom kao igrom? Kada si postavio prve figure, a kada si to počeo ozbiljno da radiš? Pa, priča kaže da me mama naučila sa 4 godine, a inače mama zna samo da ređa figure, dok je tata dosta dobar igrač i internacionalni šahovski majstor. I kasnije je to, da kažem, počelo zbiljnije. Pa, ali moj, da kažem, ključni korak što se tiče napretka se desio početkom 2010. godine, kada je šahovski klub Itaka iz Beograda organizovala besplatan trenerski rad sa čuvenim velemajstorom Draškom Velimirovićem. I od tada je i moj napredak krenuo, da kažem, da se odvija mnogo većim koracima i ja sam počeo mnogo više da radim, tako da posljednjih 5 godina je sve to mnogo ozbiljnije. Taj šahovski klub izgleda prikuplja mlade nade sa našeg terena. Pa da, oni su imali, nažalost, taj čovjek više nije sa nama, Saša Crnobrnja, on je, da kažem, delegirao perspektivne mlade šahiste iz cele Srbije i na sreću izabrao i mene i njemu bih, on je jedan od ključnih ljudi što je, da kažem, napravio taj potez i video neki talenat u meni, tako da sam ja to iskoristio maksimalno. Nije to samo neki talenat, to je skromno rečeno. Pa dobro, primetio je nešto što ga je ubedilo da me pozove.
Kakva je uloga tu sad mentora ili ako ti kažeš on je primetio to kod mene, kako tebi pomaže, to je neko individualno učenje, šta ti znači taj ko te tu primeti i vodi, neka vrsta trenera, kako bismo rekli? Pa on je, da kažem, čisto izabrao ekipu, a trenerski rad je sa nama vršio Dragoljub Velimirović. On isto nije više sa nama, sa njim sam radio od 2010. do 2013. i on je jedan od najzaslužnijih ljudi što sam danas velemajstor i što sam postao za srpske uslove tako brzo. To znači da igrate partije u okviru kluba, da vas on nešto savjetuje? Pa, da... Samim tim što je on bio u prvih 50 na svetu, u prvih 50 najboljih igrača i što ima toliko iskustva, samim tim svojim iskustvom, partijama, razgovorima i radom sa najboljim svetskim igračima, da kažem, može da prenese mnogo toga. Uz rad, da kažem, za tablom, igranje međusobno i mnogo stvari. Nije mi sad lako da objasnim kako se u šahu napreduje i radi, ali to je otprilike to. To je kao kod nekog bitam kako se rešava matematički zadatak, pa, možda ima nešto, način razmišljanja i tako nešto. U suštini ima više načina da se dođe do cilja. Nije sad fiksno da imaš neku formulu i sad radiš to i to i postićeš to i to. Uvek ima nekih nepoznanica. To je interesantno, kod šaha kažu da imate pregled, dobro imate pregled ploče cele, ali da se vidi ne znam koliko poteza unapred. Pa, jedan od delova koji je neophodan za, da kažem, šahovski napredak je isto i kreativnost i mašta. Jer ja kad gledam neku poziciju, uglavnom računam više poteza unapred u zavisnosti od toga koliko je pozicija komplikovana. Ali to sve radim bez pomeranja figura, tako da... Da najkraće rečeno opišem, u glavi pomeram figure i sve to i onda na kraju svake te varijante koju zamislim trebam da ocenim da li je dobra za mene, loša za mene, približno jednaka i tako par sati. I postoji još dosta nekih procesa. Nekad volim malo da procenjujem kako se protivnik osjeća, da li on ne vidi to, malo ima i blefa i miks svega. A kako to procenjuješ, kako se protivnik osjeća? Pa, mislim za sebe da mogu da primetim kad protivnik ne vidi ono što ja vidim, tako da kažem. Kad, na primjer, odigram neki neočekivan potez i prosto po prvoj reakciji mogu da primetim. Na primjer, malo se uzbudi ili nešto trgne ili nešto očima nije video. Pokušavam da tako kažem, tu prvu reakciju da primetim da bih osjetio da li je video, da li mu je sve jasno, da li nije i to. U ostalom, više faktora postoji, tako da je to jedan od zanimljivih. Znamo svi da je tu potrebna velika koncentracija, to što si ti rekao, to je u stvari neko uporedno razmišljanje, poredi šta je na tabli, šta može da bude, pa, koliko varijanti. Abstraktno. To i, kao što sam već rekao, izuzetno je zanimljivo i mislim da je teško predstaviti koliko je šah u stvari zanimljiv, jer da bih primetio koliko je sve to lepo i zanimljivo i začuđujuće za mnoge koji igraju i trebaš da dođeš do određenog nivoa. Ne možeš prosto, jer kad gledaš, ne možeš da osjetiš koliko ima dubljih motiva i sve to. Prosto, te kad sam sad došao na neki nivo na kojem to shvatam, vidim da ću da narednim godinama stalno to da radim. Sigurno si igrao neke javne mečeve, možda i simultanke. Da li te smetaju ovi okolo komentari, navijači? Ne. Ranije ponekad možda smeta kad osjetiš kad je buka, kad nešto, ali vremenom mislim da svaki igrač prosto ogugla na to. On ne reaguje. I ja se trudim da ne reagujem, a teže je da se zadrži neka smirenost kad si u teškoj situaciji. Jer onda šta god se desi, sve te uznemiri jer si nezadovoljan kako si odigrao, pa je onda teže zadržati smirenost, ali u suštini, da kažem, nemam toliko nekih javnih mečeva, jer kad igram, na primjer, simultanku sa više ljudi odjednom, onda je to sve više zabavnog i prijateljskog karaktera, tako da je to sve u vidu zabave, tako da se ne obaziram i komentari su prijatni uvek. Da li se sećaš nekog meča koji ti je bio posebno naporan, težak? Ne mora biti da je protivnik bio dostojan
baš toga, nego neke možda okolnosti ili nešto drugo? Uglavnom, najviše ostaju sećanja oni koji sam dosta loše igrao ili oni koji su odlučivali o tome da li ću uspeti, na primer, da osvojim neki turnir ili da osvojim tu poslednju velemajstorsku normu. To je uglavnom partija povećane napetosti. Jer uglavnom to je, da kažem, kraj jednog procesa tvoje karijere i ono čemu si težio od malena i onda se i emocije uključe u to i nije lako zadržati pribranost i smirenost. Kako izgleda taj put do velemajstora, pošto mi u javnosti čujemo intermajstor pa fidemajstor, kakva je razlika? Pa isto, nije baš tako jednostavno objasniti, tako da ću uporediti sa bacanjem koplja, na primjer. Jer FIDE majstor baci, na primjer, 60, intermajstor 70 metara, vele majstor 80 i to radi konstantno. Prosto je razlika u snazi igre, pobedama protiv jačih igrača, plasmanu na kraju, rejtingu. A inače, šahovski rejting se može uporediti sa teniskim onim, bodovima. I po tome se u ostalom i rejtinguju i rangiraju svi igrači na svetu. To znači da i kad se na nekom turniru tako se isklapaju možda parovi, to pa, određuje? Da, naprimer bude na turniru stotinak igrača i ja sam neki deseti nosilac. I igraju prvi i 51. I deseti, deseti i 60. I tako se prvo kolo sklapa. Po rejtingu, e onda iz ove grupe što dobijaju, pa iz početka prvi, prvi od polovine i tako dalje. Pomenuo si psihologiju kao ono što će studirati u Americi. Da li ti pomažu neke mentalne vežbe ili kako bismo to nazvali, tome slično nešto? Pa mislim samim tim što čitam neke knjige da uspevam da se iskontrolišem u napetim situacijama i da zadržim neku pribranost isto kada je, na primer, teška situacija za meni kad imam jako malo vremena na satu pa moram odlične odluke da donosim sa jako malo vremena i pitanje sekundi da li ću izgubiti ili dobiti ili izvući nerešeno. I mislim da je zbog toga korisno za svakog ozbiljnijeg šahistu da čita nešto ili što ga zanima kod psihologije ili prosto da shvati da ima nešto van poteza na tabli, koje neki faktori koji odlučuju o sudbini partije, a nisu samo potezi. Da li ti pomažu neke fizičke vežbe? Pa, trudim se koliko mogu da igram košarku ili da malo trčim, ali na primer, na ovo prošlo pitanje bih dodao, dosta me opušta kada šetam. Šetam i razmišljam, slušam muziku i to mi dosta pomaže da generalno u razmišljanjima o šahu i svojoj karijeri, svojim potezima, propustima i to mi daje vremena da mogu malo da analiziram šta sam prošao i to volim da radim. Znači da šetaš sam? Šetam sam i pretpostavljam da me neko od mojih poznanika često vidi na stazi do bazena. Tako da to me dosta opušta i dosta često to radim. Tako da ne radim samo zato što volim da šetam, nego zato što mi pomaže i u šahu. Visok si i rekli bismo da imaš predispozicije za neke sportove, košarka, odbojka. Pa ranije sam trenirao košarku, ali vremenom sam odlučio kada se dešavalo da se takmičenje u šahu poklapaju sa košarkaškim utakmicama, morao sam da se rešim za jedno, izabrao sam šah iz više razloga, više volim, uspešniji sam. Individualni je sport, što i meni isto bitno, volim da zavisim od sebe i da sebe krivim kad nešto pogrešim, tako da volim prosto da se takmičim i volim sportove u kojima nema izgovora. Znam da sam ja pogrešio, nema sudija, nema uticaj na igru i volim da se zna šta je šta. Dobro, to je prilično strogo. Pa strogo, konkretno. Uvek strog i trudim se da budem strog prema svojoj igri i kvalitetu, jer mislim da je to veoma neophodno da bi se i zadržao dobar nivo igre i da bi se išlo sve dalje. I mislim, to je verovatno jedan od ključnih faktora, da nikad ne budeš zadovoljan svojim uspesima, igrom i to i trudim se da tako razmišljam. Ideš u novu sredinu. Kako su ti sada osjećanja? Da li možda malo ipak strahuješ, odvajaš se? Imaš samo 20 godina nekako. Ideš daleko i na dugo. Pa dobro, sve više i više o tome razmišljam i kako vreme prolazi, malo polako osjećam neku tenziju da će biti mnogo drugačije i do sad nisam na to bazirao mnogo pažnje, ali kako se približava i kako sam i bio kontaktu sa mojim drugom koji je već tamo prošao jednu godinu, vidim da će biti, da kažem, prelazni period
zanimljiv. Biće težak, ali isto vreme zanimljiv i to je manje više ono što ja hoću. Imaš plan kako ćeš tamo to sve da radiš? Mislim, već je to zacrtano kako bi trebalo da izgleda i koliko da osvojiš, recimo, turnira i kako da se plasiraš da bi ostao tamo te 4 godine. I da li imaš plan kako ono slobodnog vremena što budeš imao da potrošiš? Pa, planirao sam da potrošim slobodno vreme tako što ću da radim na šahu. To je, jer cilj mi je da napredujem koliko god mogu i da pokušam da se takmičim koliko god mogu uprko studiranju. I naravno vidjet ću tamo da se s nekim prijateljima i ovi članovi šahovskog tima koji dolaze iz Indije, iz Gruzije i ostalom sa njima ću biti cimer u toj sobi. Već ih znam sa ranijih turnira i družit ću se sa njima i sa ostalim mladim ljudima u kampusu. Kako ti se sada čini preraspodela u svetu? Sad si pomenuo ljude iz različitih krajeva sveta. Da li se šah negde bolje kotira? Pre to bila Rusija, na primer. Kako sad stvari stoje? Pa sad se u posljednje vreme mnogo izjednačilo, jer sad je jedan od obaveznih stvari prilikom rada na šahu je rad sa šahovskim kompjuterima, sa šahovskim programima i bazama šahovskih partija kojih ima po 10 miliona. I to je postalo obavezno za svakog igrača od, da kažem, amatera do prvaka sveta. I to je izjednačilo, da kažem, postalo je sve teže i teže da se dominira nad ostalim šahistima i sve je manja razlika između prvaka sveta i ostalih igrača, jer ranije je bila dominacija ruske šahovske škole i dok je bio Sovjetski savez, oni su maltene pola veka bili stalno prvi na olimpijadama, imali najbolje igrače, a sad je drugačije jer u ostalom raspao se Sovjetski savez, nastalo je pet, šest, ne znam koliko država je nastalo tokom raspada, ali nastalo je nekoliko odličnih šahovskih reprezentacija, konkurencija se pojačala, igra napreduje, više se ulaže, više se radi, a u ostalom i ti ruski treneri su otišli napolje da treniraju decu iz celog sveta. Tako da isto to je jedan zanimljiv trend, a inače mislim da će u narednih 10-20 godina sigurno, u stvari, trenutno su počeli, a sigurno će i nastaviti da budu stalno u vrhu reprezentacije Kine i Indije. A moj pik su Kinezi za sada. Jer smo ove igrali 2014. godine protiv njih na olimpijadi i imaju strašnu ekipu. Tako da vidim da ću morati mnogo da radim da ih sustignem. Tvoja ambicija je? Pa, svaki šest, mislim, perspektivan i mlad kaže da hoće da postane prvak sveta, ali to je... Naravno, iz ovog ugla nije realna opcija, ali ko mi zabranjuje da maštam. Tako da. Šalim se, idem korak po korak i za početak hoću da u narednih godinu ili dve zauzmem, da kažem, neku sigurnu poziciju među najboljih 100, a potom ću da idem sve više i više da pokušam maksimalno da kažem, iskoristim ovu priliku i sad su godine kada mogu najviše da napredujem i da radim i da tako kažem, nemam mnogo drugih obaveza, nemam još uvijek porodicu ili nešto da tako kažem, imam mnogo vremena koje želim da iskoristim za rad na šahu. Kako ti se čini u kom godištu ili u kom dobu života je najbolje ili kada je za šah kada si najproduktivniji u stvari? Da li je to do 30. ili... Ovo su te godine, jer ranije je bilo, pošto je i šah, da kažem, se igrao duže, sad sve više podsjeća na neke normalne sportove i najbolji igrači ne mogu, na primjer, maksimalno mogu da se drže u samom vrhu do 45. godine. Posle posustaju jer nervno su iscrpljeni, jer konstantno ima dosta igrača. Na primjer, najveći svetski, po mom mišljenju, najbolji šahista ikada, Garri Kasparov, on se penzionisao sa 42 godine. A pre toga je bio maltene 20 godina šampion sveta i sve je dokazao i prosto je došlo vreme kada ne može više da drži korak sa mladim lavovima. Tako da to je prirodna stvar, ali generalno ja sam sad u pravim godinama u kojima trebam da se probijam i da idem što više. Interesantno pitanje za šah je da li si nekad igrao protiv neke devojke? Jesam. I ne sviđa mi se mnogo da igram. Zašto? Pa, jer kad igram šah, ja se borim i, da kažem, neprijatno mi je nekad da pobedim. Jer kad igram, da kažem, sa muškim protivnikom, onda svim silama se borim da ga razbijem, da ovo, a nekako kad igram, nije isti žar.
tako da zbog toga ponekad možda, mislim naravno ne puštam i ne igram slabije poteze, trudim se i dalje koliko mogu, ali malo je teže nego sa muškarcem igrati, makar meni. Ima ljudi koji stalno pobeđuju, kod mene su rezultati mešoviti. Pobedim uglavnom, ali desi se da nekad izgubim, tako da... Ali popravit ću i taj skor. A inače u tom rangiranju rekao si da već to kao u tenisu, ali žene mogu da igraju i na muškim turnirima. Pa da, mogu da igraju na muškim turnirima i često to i rade. I jedna zanimljiva tema se pojavila u posljednjih nekoliko meseci, kao ko je bolji u šahu, ženi i muškarci. I da kažem, to je očigledno jer muškarci mnogo više rade, zainteresovani su za šah više i da kažem, svi svetski prvaci su bili muški, koji su, da kažem, u obe kategorije ko se takmičio. I skoro je napisao velemajstor Nigel Short iz Engleske jednu kolumnu o tome kako, kao o razlikama u šahovskom polu, zbog čega su muškarci, da kažem, jači u šahu. I onda odjednom je ispalo kao da je on to rekao da bi se hvalio i da bi dokazao da su muškarci pametniji, a on to nigde nije implicirao. I sad u posljednje vreme je imao neka gostovanja na CNN-u, na BBC-u i tako, u kojima ga optužuju kao kako te nije sramota i ti si gubio od žena, o čemu ti pričaš i razne neke vrste napada su krenule na njega. Inače, ja sam pročitao taj ceo članak i po meni je u pravu i ništa nije ni izmislio, niti je rekao da su muškarci pametniji, nego je samo predstavio trenutno stanje stvari i da je logično da su uspešniji u šahu jer više vremena koriste i prosto to je manje više to. Bila je među prvih 10 žena? Naravno, i bila je jako opasna za sve muškarce i to je Judit Polgar iz Mađarske. I inače, Anand je rekao kao kako ovaj bivši svetski šampion Vishwanathan Anand iz Indije. Kada su ga pitali kao o Judit Polgar i njeno igri, kaže, o čemu pričate, ona niže. Mi računamo kao jedno od muškaraca. Nema uopšte te razlike, kaže, igra fantastično i uopšte nema veze sa tim da je slabiji od nas, nego igra ravnopravno s nama. Iako mnogo misliš o šahu i kada ne igraš šah, imaš neko društvo i družiš se. Naravno, kao imam, tvoja generacija. Imam nekoliko drugova iz srednje škole s kojima sam stalno u kontaktu i s kojima izlazimo ili u Pazovu ili u okolini i družimo se često i planiram tako i nastavim i da kažem, zadržim kontakt i kad sam u Americi i da nastavimo naše prijateljstvo. Nemaš još 20 godina. Ali punim za mesec i pol, za dva meseca. I tada ćeš biti u Americi. Tada ću biti u Americi i trebalo bi na dan rođendana da imam prvo predavanje na univerzitetu u Dallasu. Srećan put i nadamo se da ćemo o tebi lepe stvari čuti, a onda ćemo te možda ovde videti narednog leta. Pa i ja se nadam tome, a za ove lepe šahovske stvari sam siguran da će se desiti, tako da vidjet ćemo se prilikom nekog sledećeg uspeha i nadam se ćemo imati nov razgovor. Planiraš da dolaziš u Srbiju za raspust? Naravno, i raspust mi je jedno 3,5 meseca tokom godine i planiram da dođem u Staru Pazovu kući i da putujem na neke turnire i vidjet ću, ali za početak sad je, da kažem, prvi sledeći korak put u Ameriku i prilagođavanje i nastup za šahovski tim iz Dallasa i tako. To je, za sad već imam nekoliko, da kažem, koraka unapred koje treba da pređem, tako da neću da žurim i da razmišljam predaleko. Ovo leto si slobodan ili? Pa, došao sam pre nedelju, pre jedno desetak dana sa šahovskog turnira u Bugarskoj i sada planiram pre nego što odem u Ameriku da odigram još jedan. Još nisam odlučio gde, ali možda to budu međunarodni turniri ili u Grčkoj ili u Švajcarskoj. Još nisam presekao, ali planiram da nastupim na još jednom turniru pre nego što odem i siguran sam da će dobro proći. I mi smo sigurni. Hvala ti na ovom razgovoru i stvarno sve najbolje. Hvala vam. Bio je Aleksandar Indžić, naš sugrađanin, jedan od naših najboljih.